konje. A gledajte, na primjer, ovo. Ovo veliko, znači to je taj. Uzeli smo najskuplji kečap, idemo dalje. Čekaj, on... Evo, kako zove, slušajte, sad sam smislio vic. Sad, znači, nemojte da pišete da je slamanje, jer ovo je vrištalica. Ovaj vic koji ću vam sad ispričati je vrištalica. Znači, nemojte pišete da je slamanje. Znači, kaže ovako, sad sam ga smislio. Kako Simi zove kečap? Gedžap. Ja sam kralj, Buraz. Ja sam kralj. Znači, dajmo dalje. Nije sos, ovaj kečap. Da. Sad ljudi, pošto ja pravim nešto... Nije slamanje, ljudi, ovo je bilo baš dobro. Koliko ste vi kompleksači, ne možete priznati da sam ga ubio. Ubio sam ga, brate. Skuplju picu, naravno, napravit ću i po mom ukusu. Ali realno sam ga ubio. Znači, napravit ću ljutu, tako da ćemo uzeti nešto